Nataša, danas je cijela si u crnom i što se kaže zakopčana do grla. Ipak misliš crno pa se ne vidi, ali se malo i vidi. Da li je to sa namerom da dođeš malo provokativnija bez grudnjaka ili... A pa nije to zato što kad skinem ovo, onda bi se ovdje video, pa je to samo iz tog razloga. Dobro, drugo pitanje je, samo mi kaže, da li si konačno naučila da malo trepneš i šarmiraš policajce da ti ne pišu kaznu ili parking servis ili ostalo? Obožavam policajce i velika je predrasuda da su oni bezobrazni i nevaspitani. Ja imam potpuno drugačije iskustva, uvek su jako, jako ljubazni prema meni, uvek su jako tolerantni i lepo se uvek ispričamo i uvek mi tolerišu moj, recimo, to što, ne znam, što ne nosim vozačku dozvolu, recimo. Pa kako ti tolerišu kada imaš kazni i kazni za parking, jo, znamo već, pričali. Pa tolerišu, zato što sam ih sve platila. Hvala ti puno. Hvala i vam.